jednog lepog dana usred interneta Igor ode na genot. Zapita ga rano tamo pa će igrati šar. Oko njih se brzo usaku piše drugi družina je srpska sor. Sa drugima oni zajmljaše dva po dva. Treso se gejno celi dan. Ne zna s kim igra ko. Dođe i Miro brga taj. Srbija šak je to. Protiv novinara Aerotech igra, partner mu je Ljolja Ljut. Ovo i ni laki pobediše prvi put. Igor nam je opet dao direktivu, pa se vrti s njom u krug. Igra sada Johnom, s njima više nije drug. I tresla se tabla celi dan. Ne zna s kim igra ko. Dođe i Lucky 69. Srbija šah je to. Ljubomorna pička, rejting je obara, odlaže na duži rok. Hoće na lederu da napravi tako skok. Oko kapitena Igor sada juri, boli ga za igru tu. On se ne da želi, kožu svoju čitavu su. I tresla se mreža celi dan. Ne zna s kim igra ko. Dođe i dale, mighty man. Dupla kruna je to. Tresla se tabla celi dan. Ne zna s kim igra ko. Dođe i tada Srbija Jan. Dupla kruna je to.